Pozdrav drugari. Danas bih da popričamo o jednoj temi, tačnije o crnobarutnom oružju i o nekim stvarima koje su meni bile dilema pre nabavke istog. Kada sam gledao te revolvere, nije mi bilo jasno zašto su neki otvorenog rama, zašto su neki zatvorenog rama i, pored svega, koliko su ti revolveri sa otvorenim ramom jaki, izdržljivi, istrajni i otporni na pucanje i da li će vremenom tu da se pojave neki luftovi ili nešto, jer mi je to tako nekako delovalo slabašno. Rešio sam da ignorišem to sve što sam razmišljao, shvatajući da sam ja i dalje samo neko ko je juče video za tu kategoriju, za to oružje uopšte i poželeo da nabavi tako nešto. A fabrika je ipak fabrika koja bi trebalo da zna šta radi i da verovatno neće napraviti komad oružja koji je namenjen da ispuca stotinak kugli i da postane klimavo, nesigurno, nebezbedno, neprecizno i kao takvo neupotrebljivo. Iz tog razloga ja sam odlučio da uzmem Colt 1851 Navy jer mi je jednostavno bio prelep, iako je sa otvorenim ramom. Posle nekog vremena, posle dosta pucanja, već 2 godine kod mene, šta mogu da kažem? Ja za ovaj konkretno komad oružja imam samo reči hvale. Ispucao sam prilično iz njega već, nisam više početnik. Što se tiče preciznosti, nema greške. Što se tiče zastoja, oni su misaona imenica, iako su se u početku dešavali na prva možda 2 borenceta, 3. Tako nekako. E sad, tu je možda verovatno i moja greška bila u nenabijanju kapisli u ovome onome. I onda se to iz tog razloga verovatno dešavalo, jer kako se dešavalo, tako je posle tih 2 ili 3 borenceta prestalo da se dešava i od tad jednostavno te kapisle spadaju nakon što ih ispalimo, naravno. Zašto se to tačno dešava? Dešava se zbog ovog zareza. Ovdje nadam se da vidite, taj zarez služi da legne na pinove između pistona kako bismo spustili udarač na bezbednu poziciju na borencetu. Taj zarez služi da se uhvati za tu bradavicu tu kako bi zaključalo borence i sprečilo ga da se zarotira nehotično i da udarač padne na kapislu. E sad, te oštre ivice oko tog zareza znaju da uhvate kapislu, da je povuku sa sobom u momentu paljenja i u momentu ponovnog natezanja, da povuku kapislu i ta kapisla spadne dole u mehanizam i onda dođe do zastoja prilikom pucanja ili čak upadne skroz u mehanizam i onda napravi problem zbog kog moramo da rasturamo oružje i da to odstranimo i izvadimo. Dakle, meni se to nekom srećom nije desilo, iako sam u početku bio dosadan koliko sam bio spor prilikom pucanja i kontrolisanja da li nije to negde zalutalo, završilo. Vremenom sam se opustio i shvatio da to nije nešto što ja treba da radim i da je to nešto što će se desiti ukoliko želi da se desi, a da dotle treba biti bezbrižan. Naravno, sve je stvar prakse i rutine i onoga koliko imate iskustva sa nečim. E sad, ima dosta i do proizvođača, probao sam razne proizvođače kapisli, ni sa jednima nisam imao problema, sa RVS-ovim kapislama sam prezadovoljan, one su nekako onako i najtanje i najlakše spadaju sa pistona i da li ja imam takav pokret ili ne znam ja šta, uglavnom nijedna nije završila mehanizma. Tako da to je to što se tiče udarača. Što se tiče otvorenog rama, nemam ni 0,1 mm lufta nigde na revolveru. Naglasit ću da nisam preterivao sa punjenjima, nisam trpao ne znam ja šta u taj revolver. Znači, jedino što sam ispaljivao iz njega bile su kugle. Punjenja sam gurao do nekih 30 grain. Nekoliko komada sam probao čisto da me mine želja. Inače, pucam sa 24-25 grain, kako kad. Savršeno funkcioniše, bez ikakvih problema, bez ikakvih zastoja, bez ikakvih luftova, tako da teorija da je konstrukcija slaba, jeste logično da je slabiji ram od zatvorenog rama, ali i ovaj ne uništi ukoliko ste u granicama u kojima je fabrika predvidjela da se to oružje i koristi. Tako da,
nemojte brinuti i nemojte da vam to bude prepreka ukoliko želite da nabavite nešto ovako, jer ovaj revolver je zaista prelep i jednostavno jedan komad onog oružja koje jednostavno morate da imate. Tako da, to je to što se njega tiče, a uskoro ću raditi verovatno i recenziju Remingtona, kog ću postati vlasnik. Tako da, kroz neko vreme ću moći da kažem realno utisak i razliku između ova dva revolvera, ako je bude bilo. A mislim da je neće biti. Jer i jedan i drugi su za ljubitelje oružja prvo komadi istorije, a zatim komadi prelepog oružja koje je jednostavno zarazno, koje jednom kad uzmete u ruke i jednom kad čujete dubinu tog zvuka, više se ne pušta iz ruku. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. U nekom drugom videu, nekim drugim danima ćemo pričati o nekim drugim temama, a do tad mi budite dobri, pa se vidimo. Pozdrav!